E pa drugari, stigao je majstor iz Kikinde. I Čuprije. Stigao majstor iz Čuprije. Stigao je Adis, moj drug. Puno alat, puno sve i tako da bacamo se na posao što se tiče ove legendarne klime. Vidjet ćemo šta ćemo uraditi. Pola sata, 40 minuta da se dobro sistem izvakumira i poslije ide dopuna, dopunjujemo freon R32. Bagica čeka bocu, a boca se greje upravo, tako da pustit ćemo posle pa da vidimo šta se dešava. Dopunjujemo klimu R32 gaz. Da. Koliko grama punimo? 850 grama potobeli. Pustit ćemo poslije toga da vidimo šta se dešava. Da li će bolje raditi ili lošije. Šta ti misliš, majstore? Rukavice. Tako sam si ja zeznao. A ti donesem rukavice? Majstor radi bez rukavica i onda možda sproži prstiće. Vaga sama gasi na 850 ili kako? Mi je gasi. Pogledaj ovdje sa strane, piše da li je, mislim da je 850. Pustamo gas. Kreće. Pa sporo ide. Hladno, da. Zagrajemo malo ili ne?
100 gram. Dobro, napunajući se. Pa bilo to? Da, bilo boce to. Za malo neće. 83. Vidi sad oče. Neće. To je to. Klima je napunjena, 850 grama R3 jezva ovaj freonom, sigurni smo sad, siguran sam da je puna na maks, tako da evo slomim ovih senzora da vam nešto čačnem i da vidim ovaj, da ih bolje postavim i posto ga palim i tako da idu pravi testovi. Ovaj drug Adis iz Čuprije je napunio, hvala vam puno. Nije naplatio bukvalno ništa, 130 km je vozio, došao, punio njegov gas, sve njegovo bukvalno. Odužit ćemo se naravno na neki drugi način. I tako da ovaj, eto, ovaj, puna je sad sigurno, bila je poluprazna. Išlo je do 26,7 i to jedva bara, a sad kad smo je napunili ide do 31 ili 2 bara. Prilike tako ovaj, je išla i bolje temperature je davala i sve. Tako da ostalo je na meni sad da izolujem ovdje, da sredim malo ovaj vanjsku jedinicu, ne unutra oko senzora i pustim je polako, pa ćemo vidjeti što smo ovaj, dobili i da radili ovo ili ne. I da kažem ovaj, svima srećna nova godina i srećni praznici ko slavi, puno zdravlja, sreće, ovaj, ostalo imamo sve bukvalno. Para i ostalo doće samo dobrim radom, a sreća i zdravlje ovaj, mora od Boga. Tako da želim svima ovaj, puno sreće i zdravlja. I da imamo dobro grejanje, naravno. Palim posle da čisto neki mali test ovaj, uradim, snimit ću to naravno. Šta je potrebno? Potrebno je ovdje da se upali ovaj klima i da funkcioniše par dana. I posle par dana su pravi testove. Ovo sad kada je hladan pot u podnom grejanju i te stvari, tako da nema tu nekih rezultata, poslije idu pravi testovi. Da li je ona dovoljno jaka za moj pot, da li nije, temperature sve u kompletu ću snimiti u narednom klipu. U ovom klipu znači ide ovo što je upravo snimljeno, a ovaj, u narednom klipu već idu pravi testove. I zaboravio sam da kažem, što se tiče ovaj Adisa, pomogao je stvarno dobro, čovjek i Čuprije, kogoda je okolina Čuprije, ima montažu klime, toplotne pumpe, bilo šta, neka pozove, objavit ću njegov ovaj broj telefona, dobio sam dozvolu kao i u prošlom klipu, tako da pozovite čovjeka, čovjek stvarno zna posao, ima i dobar alat i sve i vredane, i tako da slobodno ga pozovite, nije ni skup, nije ništa, hoće da pomogne bukvalno svima. Okolina Čuprija, znači slobodno pozovite Adisa i da izaći u susret svima. Drugari, upravo sam upalio pumpu. Znači pumpa je upaljena. Cirkulacijna pumpa između bafera i izmunjevača je na broj 2. Da probam i tako. Temperature dobro, upravo je upaljeno, tako da sad ovo laže dok se stabilizuje, treba neko vreme otprilike, ali upalio sam i neću je gasiti par dana, pa vidjet ćemo šta će biti. Ovaj, hladan je sistem, tako da senzor je sam malo tu ovaj,
postavio bolje kao bolje, nisam ništa šalnovo vezivo, menjat ću to ja najvjerojatnije, pa ćemo vidjeti kakva je situacija. Sezona podiže polako, 670, iće na maksimalni vratnije. Klima je upaljena iz duova, unutra senzor sam postavio u sobi, a ovaj drugi senzor što meri freon je stavljen na ovaj izlazni, na izlaznu cev od freona. Stavio sam i termopastu, stegao šalnicama i aluminijskom folijom sam to dobro omotao i poslije ide ova izolacija, tako da mislim da će on lepo to meriti, davati elektronici pravilan taj neki rad temperature ili kako se to kaže već. Tako da sistem sam ja upalio, pa šta će biti, nemam pojma. Ako zagreje pod, onda je dobro, ako ne zagreje pod, onda bit će loše, mora jača klima i tako dalje. Klima je napunjena, 32 bara, postiže pritisak, temperature su dobre, pre toga jedva 25-6, tako je otprilike bilo. I to je opadalo, poslije toga brzinski opadne na nekih 18, koliko se ja sjećam bar. Drugari, stabilizovali su se malo temperature, sad je čudo prirode, sad da, ali su senzori od moje elektronike dobro postavljeni, ali uglavnom 46 je freon na ulazu, 45 na izlazu. U podnom grejanju odlazi 45 stepeni, što je previše, ona modulira sad na 573 vati, što je po meni na neki način idealno. Senzori su mi malo postavljeni lošije, moram to da malo prepravim. Je sve ok, ćemo vidjeti neku dalju situaciju. Veliki pozdrav svima ljudi, čao!